Slikarstvo je sve što nastaje umjetničkom slikom. Ono može da bude realistično. Zapravo, može da predstavlja realistične objekte, na primjer, čak i mrtvu prirodu, pejzaže. A istorijski gledano, veliki broj dela se bavio i religioznom tematikom. Upravo u sklopu ove umjetnosti, moja današnja sagovornica je žena iz te oblasti. Ko je ona? Zapravo, predstavit će nam se sama i reći nešto više o sebi. Ja sam Zorica Đurđević, dolazim odavde iz Velikih Crljena. Živjela sam godinama u Nemačkoj, a da slikam znala sam još od detinjstva, kad sam išla u školu. Nisam se ozbiljnije time bavila dok nisam otišla u Nemačku, jer tad sam zapravo imala vremena više. Ja slikam te realistične najviše, slikam portrete, slikam ikone. Tako mogu sve da naslikam, ali kako mi kad koja ideja dođe. Pa koliko, eto, što kaže, godina možete da se vratite unazad, se bavite baš slikarstvom? Koliko objedinjujete od malena pa do sad? Koliko godina to je? Pa mnogo. Ako ću da računam od malena, to je znači ja sad imam 67 godina. A od malena, pa znači 60 godina. Znači, sa 7 godina ali, ste vi počeli... Da, kad sam pošla u školu, ja sam počela da uz rad domaćeg zadatka uvek nešto nacrtam. Učiteljica me stalno pohvaljivala. I ovo ulje na platnu i to sam počela pre 25 godina, kad sam otišla u Nemačku. Jer ovde nisam imala uslova, niti vremena, i deca, ovo, ono, sve. Tako da sam to počela tek kad sam otišla tamo. Koje teme najčešće koristite kao inspiracija, kao inspiraciju zapravo za vašu ideju koja vam nadođe, tako da je pretočite u jedan vid umetničkog akta, odnosno vid slike? Da li to često se dešava ili imate, kako da kažem, te periode kada ne slikate pa slikate i tako? Pa dešava se tako što vidim negde neku sliku ili pogledam neku literaturu i to i dobijem ideju. I onda ja to malo izmenim ili, mislim, važno je da se vidi. Posećivala sam isto i razne galerije slika, mnogo me to interesuje. Naprimjer, kad ja uđem u neku prostoriju, ustanovu ili bilo gde, meni prvo što zapadne za oko, to je slika na zidu. Jer me to interesuje, privlači me to. Volim da slikam i crno-belu tehniku, volim da slikam i u živim, veselim bojama, kao i što vidite što ima ovde u mojoj kući. Zato smo primetili na samom ulasku da veliki broj slika obiluje nekim vedrim bojama. Jeste. A ja te slike tako vrlo rado volim i da poklonim ljudima koji znaju da se raduju umetnosti. Umetnost je za mene nešto što me ispunjava. Primetili smo da imate dosta slika gde su naslikani neki, da kažemo, ajde, svetitelji, tako Sveti Simeon, da, Mirotočivi, imao sam priliku da vidim tu sliku, Patrijarh Pavle, naš, što kaže, koji je tako realistično urađen. Jel teško naslikati takvu sliku? Pa nije. Nije ako se javi interesovanje i ako čovjek ima volju, nije uopšte. Za mene barem to nije teško. Sada sam počela Svetog Savu da slikam, ali sad neću pokazivati jer još nije, tek osnovu sam stavila i to. Nije teško meni ništa da naslikam. Od malena je ljubav prema slikarstvu obuzimala Zoricu, pa je tako počela i da stvara svoje umetnička dela koje je, kako sama kaže, uspešno izlagala u inostranstvu gde je dugo godina živjela. Pa pošto sam živjela u Nemačkoj, ja sam tamo imala izložbu. I izložba je jako lepo uspela, bila sam zadovoljna, puno je ljudi pogledalo i sa te izložbe sam prodala 10 slika, što je to, a izložila sam 24, što je to uspeh veliki. Onda posećivala sam ja i druge galerije, izložbe, i umetnici su se i tamo žalili da teško prodaju. Teško se zapravo svuda prodaju slike. Kakav je vaš utisak konkretno što se tiče umetnosti tih galerija, mladih slikara, njihova neka perspektiva u takvoj zemlji? Da li je na nekom zavidnom nivou ili je to nešto isto, da kažemo, podcenjeno?
kao recimo u slučaju... Nije baš na zavidnom nivou, ali je na mnogo višem stepenu nego što je ovde. Ovde se umetnost, ja mislim, i ne spominje nigde. I niko ne može od toga da živi. Ne znam sad kako ovi neki slikari, što ja vidim na internetu, da stavljaju svoje slike i cene, ali to je zaista obezvređeno. Ispod cene je to što prodaju. Jer skup je i materijal, pa skup je i rad, tu se utroši vreme. Jeste ulagali u tu neku priču vezanu i za teorijsko znanje vezano za slikarstvo? Ne, samo me je interesovalo, ja imam literaturu, tu imam knjige, pa sam tako sama čitala. Inače, nisam išla da se školujem za takvu vrstu umetnosti. Da je talenat nešto što pokreće čoveka i podstiče ga da stvara i da puno radi, jeste svedočanstvo slikarke Zorice Đurđević iz Crnja. Ne pomaže to tu puno čitanje literature. Tu igra najvažniju ulogu talenat. Najvažniju ulogu, zaista. Znači dar koji se ima i posle, a rad, koliko rad čini, da kažemo... A i rad stvara jednu vrstu prakse, mešanje tih boja i to sve treba da se kroz rad nauči. Šta je potrebno da bi slikar mogao da stvara u nekim kvalitetnim uslovima, eto, na osnovu nekog vašeg iskustva? Onaj ko ume da slika, on može u svakom ćošku da namesti sebi ovaj štapela i da slika. Nije važan toliko prostor koliko je, a materijal je važan, to mora da se ima. Je li skup taj materijal danas? Skup je. Koliko i gde ga naći zapravo, da li postoje... E, to je problem ovde u Srbiji. Ne može, na primjer, nema jedna radnja gde se može ući i tu kupiti sve, sav materijal za slikanje. To nema. Ja to još nisam videla. A dok tamo ima. Znači, specijalizovane radnje koje se bave opremom koja je neophodna za slikar i za tu slikarsku tehniku, nema toliko razvijenog u našoj zemlji. Ja još nisam saznala gde ima, raspitivala sam se. Htela sam da odem da kupim sve što mi treba u tu radnju, ali nisam još saznala gde postoji takva radnja. Mislim i da ne postoji. Isto, takođe, razgledajući malo slike, primetili smo da mnogo muzičara isto je, kako da kažemo, našlo se na platnu koju ste vi obrađivali u vašim delima, aktima, tim umetničkim. Je li ta isto inspiracija dolazila iz slušanja neke muzike preko nekih tradicionalnih tih, kako kažemo, korena u slušanju muzike koja se godinama slušala, pa je to nastajalo? Kako su se, eto, obreli na slici, što kaže? Ove muzičare koje sam ja naslikala, ja nemam veze s tim. To su zahtevali od mene moji unuci i moj sin, zato što se oni bave tom muzikom. I ja sam njima htela da ispunim želju da te muzičare naslikam. Inače, ja ne pratim tu muziku. Ja volim muziku, ali ne baš te vrstu, tu stranu rock muziku. Volim našu rock muziku i pop i narodnu. Volim našu muziku. Kada slikate, koliko je vremena, recimo, evo, potrebno čoveku, odnosno slikaru, da naslika jedno umetničko delo? Da li ostavite, recimo, nekad ceo dan da stvarate tu sliku ili napravite preraspodelu vremena da, na primer, za sat, dva možete da završite? Ili se posvetite tome nekad po ceo dan da bi jedna slika dobila svoj finalni izgled? Slika bi mogla, ja jako brzo slikam, to neki put u jednom dahu mogu da naslikam sliku. Ali je problem što slika mora da se uradi pozadina, pa šta ja znam, neki detalji, pa da se ostavi da se suši. Jer to je ulje na platnu i zahteva da se suši. I onda čekam 2-3 dana da se osuši, pa nastavim dalje. Zato traje nekoliko dana. Pa koju najčešće tehniku vi koristite u toku slikarstva? Ja najčešće ulje na platnu, odnosno uvek ulje na platnu. To mi se najviše sviđa. Je li ta ulje na platnu zahtevno dosta, u odnosu na klasičan vid slikanja koji ne zahteva? Ne znam kako za ostale, za mene nije. Za mene je to vrlo jednostavno i lepo i samo mora postupno zbog sušenja. Da li imate u planu da otvorite neku školu za ljude koji vole slikarstvo, za mlade ljude, jer mislim da ljudi koji gaje ljubav prema nekoj umetnosti trebaju da imaju i neku vrstu edukacije. Da li imate nešto u vidu za budućnost da planirate na tom polju? Pa iskreno nisam o tome razmišljala.
pošto ja imam puno obaveza i ne znam da li bi za to imala vremena. Imam veliku kuću, mora da se održava to sve. Imam dve male, manje unuke od mlađeg sina koje ponekad pričuvam. Nekad moram i ručak da napravim i tako da nisam o tome razmišljala, ali to bi se moglo uklopiti sve u moje slobodno vreme. Koliko je, recimo, slikarstvo na zapadu zapravo cenjeno u smislu kvaliteta prema umetnosti, odnosno gajanja umetnosti i tome da znaju da vrednuju sliku kao umetničko delo? Da li je to toliko tamo dosta izražajnije, mislim, da se to ceni kao knjiga, kao neki... Mnogo se ceni. Ima li prema tome nekog kvalitetnog odnosa, što kaže? Ima. Mnogo cene umetnost. Mogu vam reći da su mene kao kraljicu gledali što kad sam ja izložila te slike. Nisu oni gledali ni slikar odakle dolazi, niti šta to njih ne interesuje, nego kvalitet, šta oni mogu da vide. I tako da je to bilo veličanstveno. Jesu im galerije tako prostrane, velike? Jesu, ili imaju te veliki velike zidovi, pa da može lepo to. I to mnogo, slike mnogo lepše izgledaju kad je na većem prostoru. Kako je vaše iskustvo uopšte za umetnost generalno, ne samo za slikarstvo, već i za neke druge teme vezane za druge vidove umetnosti, a moraju da budu objedinjene, jer slikarstvo mnogo što šta objedinjuje, što kaže, evo, i muziku, i književnost, i mnogo stvari. Pa neko vaše iskustvo vezano za umetnost generalno? Pa, ja mislim da su svaka vrsta umetnosti, sve te umetničke duše, tako reći, koji ljudi to rade, da je to nešto što je Božji dar. To je jednostavno tako ja to definišem. Kako ste vi, eto, zapravo počinjali vaše prve korake u vezi slikarstva? Kako ste se, eto, tako kažemo... Što se tiče slikarstva, to treba da se radi iz duše. A kad se radi iz duše, tu je zadovoljstvo. Čovek, znači, radi iz zadovoljstva to. I onda šta lepše ima nego kad je čovek zadovoljan sa onim što radi. Pogotovo kad završi tu neku sliku, ja onda posmatram i ja sam srećna što ta slika tako izgleda. Zorica na osnovu svog umetničkog iskustva ima poruku za mlade. Kako sama kaže, svima koji gaje ljubav prema umetnosti, posebno prema slikarstvu, savjetuje da to rade sa puno ljubavi, ali da ne treba da očekuju da im to bude glavni izvor egzistencije.